Oh, mi son tu. Aj, joj. Ah, joj. Koga prvo da komentariš? Ajde, Vukilića ću prvo. Ne znam, ja ću biti surovo iskrena, mene baš zabole iskreno, ti kažem, proleće. I treba da budete surovo iskreni. Ne znam, meni svoj momak ne dopada, iskreno ti kažem, ja u životu nisam vidjela halapljiviju osobu od njega. Ne znam čime je to izazvano, šta je to katastrofa, iskreno ti kažem. Ne provodim vrijeme s njim, niti ću iskreno ti kažem, jer dosta je ovdje bilo ljudi gladnih, on je trpao u sebe šta je stigao, meni se to ne dopada. Ne mogu da pripišem iskreno to ni ponašanju, ni neku njegove mladosti. Smatram da čovjek kad je mlad mora da ima neke norme ponašanja. Meni se iskreno to ne dopada i to je to što imam kažem njemu. Ovo je ozbiljna jedna glava. Ja znam da ćemo dobiti neke bokserske rukavice, malo da se poigramo. Malo ćemo da... Tako da nisam nešto puno vremena provela s njom, iskreno da kažem. Ne stižem. Vremena. Da, ne stižem, ali mislim da je baš dobar čovjek, tako i deluje. Ne znam da li je pogledala hranu, nisam vidjela, ali to ću ispratiti ovih dana. Šta jesam? S nekim, šalim se. Sačuvat ću nju, a njega ću s dvojstvom poslati. Hvala, Buki. Bojana, moram da te pitam, je li on u onih 50% koje si testirala pa su u samom startu pali? On je pao, nisam ni ušla, iskreno ti kažem. A nisi još ni počela testiraš? Ma, da, iskreno. Mislim, znaš kako, ne mogu da ga osuđujem, ali nekako nikad u životu nisam se susrela sa ovakvom nekom ličnošću. Mislim da, ne znam, kao da iz nekog plemena hula, kao da ne znam prosto kako da opišem ovog čoveka. Jer ja sam se neko koji je sedeo pored njega i ono normalno sam jela, razumeš? I to mi je onako bilo neverovatno da čovjek trpa u sebi i slatko i slano. I da nestaje. Razumeš? Pa sa loš čovjek zato što je slatko i slano. Pa po meni jesi, brate, to je nešto osnovno, brate, nemaš obzira. To ti imaš dobro obrazloženje, super. Pa dobro, brate, to je moj... Pa dobro, ima pravo svakako da kaže, ne može, da očekujemo da svih hvala. To je moj način, brate, da vidim neke stvari ovdje, ja ću se voditi najviše tim nekim ljudskim osobinama. Po meni ti nisi to, ne znam koje probleme imaš, iskreno, niti me interesuje. To je iskreno s moje strane, brate, i to je to. Dobro. Čuvat ću ovu... Teodoru, čuvaš, Nikolu šalješ. Hajde, čuvamo i Požgaja. Dobro večer. Dobro večer narodu koji nas gleda, tako da... Ne, biću direktan. Vidi ovako što se tiče, ovo je bio odličan izbor. E sad, ja Teodoru znam godinama i neko vreme smo proveli zajedno, je li tako? I Ivana, moja žena, supruga, odnosno Teodoru voli jako i naš zajednički prijatelj je bio i Teodorin dečko. Jedno vreme. Tako da, Nikolu sam ovde prvi put sreo. Mogu da kažem da zaista, evo, ja imam 39 godina. Bio sam i po realitima i svuda sam bio, ne mogu da grešim. I na ulici, i u klubovima, i na fakultetu, i u politici, i u privatnom biznisu. I po nekim školama. Pa čak i u svojoj srednjoj školi nisam sreo primjer ovako nevaspitanog i neobrazovanog dečaka. I pohlepnog. Ali bez šale to kažem. Ovo što mu kažu da je dobar, ja ovdje sedim i slušam, njemu se svi smeju. U suštini ili podsmeju. Ne kaže svi, čast izuzecima. On nešto izađe i ha, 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 počeo da mu se podsmevaju. S druge strane, poče da vređa devojke na jedan jako ružan način. Neku traviče, kurvo, ovo, ono, a bez razloga. To što se ti, Nikola, nekome ne sviđaš, pa ta devojka ima za pravo da se ti njoj ne sviđaš. Ali to nije razlog da ti nju razvojiš pogrednim imenima. Jer ipak ona ima kući možda majku, sestru, dete koje to gleda. I to je jako ružno sa njegove strane. Tako da, mislim da je ovo sasvim dovoljno, ne treba više širiti. Ostavljam Teodoru, mislim da Nikola treba da ide kući, da bi mu tamo bilo najbolje. Ja mislim hvala. Da gledam ljude kao što si ti, da ti iskreno kažem. Hvala. Dobro, pa i... Rekao sam najedan što ima vraćan čovjeku, priča gluposti, mlati, praznu slamu. Brate, ako mene neko uvrijedi, uvrijedit ću ja njega, bilo muško, bilo žensko, ja nemam problem sa tim. Dobro, čovjek je samo iznao svoje mišljenje, kao što će svako večeras imati... Pa dobro, iznese svoje mišljenje, samo je malo na neki način. Dobro, ali... Pa nije radi sata, ali, brate, ni to nema smisla nikakvo što je uradio, iskreno to govori o njemu, da je on ljigav, a ne ja, tako da s njim bi završao prič. Hvala. Zbog čega je on ljigav? Zato što je iznao mišljenje ili nisam razumela? Pa znaš kako, ovaj sad što ođe nosi on na ruci, to mi je da gaga koji je ođe bio da ja nosim. I on je meni rekao kao dok je trajala izolacija, ja nisam znao da ne može da se priča. A međusobno tek sam posle sazna kao daj mi sad da ga vratim njemu. On je uzao taj sat i stavio ga na ruku, on ga nije ni vratio. Ja sam ga pitao posle
sačekaj, završi. Samo da završi, da. Ne. Ja sam posle dva dana njega pitao kao kako taj sad stoji na njegovoj ruci, on je rekao kao neke baterije na njegov neki drugi trebaju da se zamijene i tako dalje, da su oni dobri prijatelji van ovoga realitija. Opet sam se raspitao, čuo sam se upoznali u karantinu, tako što se mene tiče, objasnio sam onaj dan, odano ti taj sat na ruku, ne bi šta da nismo ođe, to siguran budi. Hvala gospodine Mesaru, hvala gospodine Mesaru, tebi jeste da planduješ u Mesari, zato mislim da bi ti tamo bilo i dobro. E vidi ovako, Mićo, vidi, pošto ne smemo da razgovaramo, vidi ovako, mi ne smemo da razgovaramo o izolaciji, evo Mići sam ja rekao, jel tako Mićo, šta treba da se uradi? Evo Mića, nek ispriča i da završimo tu temu. Kratko pa da se držimo nominacije, bi svi stigli da... On je meni rekao da ja kažem Gagecu, Gagiju, Gagi, da njemu da Nešin sat. Tako je. A on je dao svoj sat Gagiju da nosi kod neke žene, znam i bacio i da ga vratio vam. Tako je. To je meni rečeo, ja sam odnio sat, onaj njegov, kod Gagi je uzeo taj i dao njemu. Dobro. E, samo ću kratko, a Šone ili Neša iz Pariza je taj koji mi je poslao poklon. Da, i Gagi je rekao da ovaj sad... Dobro. To nema greške da se pože. Dobro. Njemu je Gagi dao sad da malo nosi, nije mu poklonio. Da se razumije. Jer bilo ga je žao, zato što je dečko nije imao sat, nije imao gaće, troje gaće, kako je rekao Doreo, troje čarapa, ne znam nešto. I onda mu je žao bilo da mu čisto da sat. Ali tebi nije bilo žao da... Ma nije moj sat, mi smo vratili, mi smo drugari. Taj sat ne minja činjenicu da je ovo jedna ljiga obična i pičkica koja može ovdje tako da priča, napolje ne bi mogla pričaš i to je to. Hvala gospodine Mesaru, ako ti treba posla ima na Mesari, na građevini. Tako je, ima, tako je, tako ima. Pozdrav za sve koji čestite i pošteno rade svoj posao. Dobro. Miljana, hajde da čuvamo i tebe kako glasaš. Dobro večer na tebi, dobro večer poštovanim gledalcima, Željko, mama, tata, ti...